Kao, ako posmatram žene, po mom mišljenju je zaista to negde Anita. Devojka je i prelepa i prezgodna, tako da je za mene Anita od devojaka, a od muškaraca, pa... Zato sam i Misica. Zaista, niko nije nešto moj tip. Kada bih sklepala od svih, možda bi nešto i uspela da napravim. Neko je inteligentan, neko je duhovit, neko je simpatičan, neko je visok. Uglavnom, nijedan nema sve te karakteristike koje mene privlače. Tako da, nijedan, ali za mene moj drug Neca. Milena. Izvini, može. Dodaj pa žena. Samo da dodam. Ne mogu da ostane nedorečen, hoću da promenim. Tako je. Hoću da promenim, ovo je malo bila, da kažemo, šala. Hoću da budem iskren i da kažem... Da, promenit ću. Stavit ću za sebe najprivlačniju osobu, Miljanu. Popović, jeste. Iskreno mi je ona onako ono nešto... Ne da bi, nego... Da ne mislite, vidite koliko sam ja iskren. Da, to je istina, tako da sad jesam. I to je istina. Izvini, vođa, ono, niko me ne navodi, jel? Ne, evo, vođa, ja sam naveo Miljanu da ne bude da to je bilo za Zoricu. Sad nije lepo prema Zorici i sva kao da si... Ali ona mi neće zameriti Zorici, jel tako? Naravno, tako da Miljana mi je nešto onako privlačo što ne mogu vam opisati kako to, kad pogleda ovako, to je stvarno me privlači. Eto, toliko. E, sad si bio iskren. Promenio sam samo. Da. Pa znaš da su 100 puta rekao mi. Ja bih da pozdravim moju porodicu i da kažem da je meni najprivlačnija žena meni kod kuće, to je moja Irina, volite mama najviše na svetu. Što se tiče zadruge, najvišću naravno Jovanu Tomić Matoru kao devojčicu. Pošto vidim da je navode ovde kao dečaka, a najprivlačniji muškarac, logično, neko s kim provodim najviše vremena, to je Marko Marković. Dobro, hvala, Žana. Očekivano, Peco, izvoli. Hvala, Ivane Marinković. Dobar dan, dragi.